пришел? Да. Здраво. Да вас упознам. Добрый вечер. Идешь в биоскоп? Айди ты с нами. Я гледам мой фильм други пут. Не знам како се филмске подвале могу гледати два пута. Мени се допада. Благо вама кад вам се све допада. Реците, мора да је дивно кад вам се све живо, што валје не валја допада. Практично, ви се налазите у раю. Закаснит ћемо на журнал. Шта ти је опет? Не брини, идем. Не знам само где налазиш све те пуноглавце. А каква је предност вас празноглаваца над нама пуноглавцима? Мишо,